Dobro jutro, Denis, i tebi i našim gledaocima. Za neki minut ćemo reći koje je to zanimanje i koji su uslovi, a na trenutak ćemo se vratiti na ove programe koje si pomenuo, upravo obuka u okviru projekta Zaposleni po meri vašeg biznisa, i da čujemo koji su to rezultati. Ono što nas uvek interesuje kada su projekti u pitanju jeste kakav je rezultat i da li su se u stvari ti ljudi zaposlili. Mi smo u Job Info centru, Bogojavljanska broj 3, a naš sagovornik je Mira Zlatkov. Miro, da čujemo najpre koliko je, da se podsjetimo koliko je njih prošlo obuke i koji je rezultat tog projekta, odnosno koliko se osoba zaposlilo. Tako je, u okviru ovog programa Znanjem do posla, projekta Velikog znanjem do posla, mi smo, evo, već treću godinu za redom organizujemo ove obuke na radnom mestu. Ono što smo ove godine imali i o čemu smo izveštavali jesu obuke za zavarivače i CNC operatere. 24 polaznika je prošlo kroz ovu obuku, 13 od njih se odmah nakon obuke i zaposlilo. Drugi kandidati su upućeni i kod nekih drugih poslodavaca. U ovom sad periodu od nekih 3 ili 4 meseca kako se obuka završila, imamo još nekih novih zapošljavanja. Tako da, eto, sada možemo da kažemo da su obuke zaista uspešno završene. Recite nam, pratili smo posle toga, počele su obuke za službenike u obezbeđenju, koliko je tu polaznika i kako teku one? Obuka za službenika obezbeđenja je pohađalo, to jest pohađa još uvek 12 polaznika. Oni su završili onaj teorijski deo ili stručni deo obuke koji im omogućava uslov da polažu za ispit za licencu službenika obezbeđenja. Oni su juče upravo imali taj završni ispit pri Ministarstvu unutrašnjih poslova i možemo da kažemo da su svih 12 položili i dobili licencu za službenika obezbeđenja. Oni se trenutno nalaze na praktičnoj obuci kod poslodavca. Mi smo ovu obuku radili sa kompanijom Armada Security, gde oni obavljaju taj svoj praktični rad, tako da će krajem septembra završiti i taj praktični rad za ovo zanimanje i nadamo se da će ovaj program obuke biti jednako uspešan kao što su bili i ovi do sada. E sada da pomenemo i to šta je trenutno aktuelno. Vi ste neki dan na Facebook stranici Job Info centra objavili da otvarate, da kažemo, praktičnu poziv za nove obuke. Jeste, mi smo na zahtev sada poslodavaca iz ugostiteljskog sektora organizovali obuku za zanimanje barmen. Ovu obuku realizovat ćemo u saradnji sa 3 poslodavca i bit će ovde mesta za 6 polaznika obuka. U svakoj od ovih kompanija bit će upućeno po 2 kandidata. Sam plan i program obuke je već napravljen. Sama obuka, kao i do sada, sastojeće se iz jednog teorijskog dela i praktičnog dela. Odmah nakon tih nekih usvojenih teorijskih znanja, mladi će imati prilike da to primenjuju u praksi i da usavršavaju kroz praktičan rad. Znači, oni će se obučavati kroz praksu direktno u ovim kompanijama koje učestvuju u realizaciji samog programa. Sama obuka će trajati 2 meseca i eto, ovo je prilika da možda i pozovemo sada sve one mlade ljude koji su zainteresovani za ovo zanimanje da se prijave, da prođu kroz ovu obuku i nadamo se nakon toga dođu do posla. Mi planiramo da sa obukom krenemo negde početkom oktobra meseca, tako da mi imamo nekih 10 dana da prikupimo prijave svih zainteresovanih lica, napravimo onu finalnu selekciju i od toga 6 kandidata uključimo u sam program obuka. Svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu ovde u Job Info centar svakog dana od 8 do 14 časova. Ovde će da popune prijavu, da prođu jedan razgovor sa našim karijernim savjetnicima, od njih će dobiti sve neophodne informacije, ali i pomoć oko samog apliciranja. I na kraju će ovi svi oni biti upućeni na taj finalni razgovor kod poslodavca, koji na kraju donose konačnu odluku o tome ko će se od njih uključiti u ovaj program obuke. Samo da pomenemo, da li im je potrebna neka dokumentacija, diplome, svedočanstva i slično? Za početak oni dolaze i samo popunjavaju ovaj prijavni formular, a za one koji uđu, da kažem, u uži krug ili se odlučimo za uključivanje u obuku, dobijaju informacije o tome šta oni treba da donese. Da napomenem samo da je i ova obuka za sve te mlade ljude besplatna i da za taj praktični rad koji oni provedu kod poslodavca dobijaju i naknadu od ovih poslodavaca. Dešo Miro, hvala.
Hvala i vama. Eto, to je, da kažemo, bio deo koji se odnosi na trenutno aktuelni program, a Job Info Centar pruža i druge vidove podrške mladima kada je reč o zapošljavanju. O tome će nam nešto više reći Marko Cenić. Marko, reci nam, koja je to podrška još? Dobar dan, pa ovako možemo da izdvojimo tri stvari, pre svega karijerno savjetovanje i informisanje, onda razvoj komunikacionih i mekih veština i nakon toga i IT obuke. Pa da krenemo od početka, pošto je krenula nova školska godina, završne godine 8. razred, 7. razred kao i 3. i 4. godina srednje škole bit će grupno i individualno karijerno informisane. Grupna savjetovanja bit će održana u školama, a svi koji su zainteresovani mogu da dođu u Job Info Centar, Bogojavinsku broj 3 svakog dana od 9 do 2 i da individualno razgovaraju sa iskusnim karijernim savjetnicima. Druga stvar koju pomožemo mladima do 35 godina jeste pisanje CV-a, razgovor sa poslodavcem, neke imitacije razgovora sa poslodavcem i razvoj mekih komunikacionih veština, kako bi im lakše omogućili bolje zapošljavanje i lakše pronalaženje posla. I treća stvar je jeste obuke Word, Excel, PowerPoint, to jest obrada teksta, tabelarni proračuni, multimedijalne prezentacije. Organizujemo u Startup centru za 10 polaznika i sve one teže zapošljive kategorije kako bi lakše došlo do posla. Marko, hvala. Hvala. Eto, Denise, čuli smo vrlo korisne i da kažemo dosta informacija u vezi mogućnosti za zapošljavanje mladih, za dodatnu podršku koju mogu dobiti i kao što su naši sagovornici rekli svakog dana, možete se javiti u Bogojavljansku broj 3, Job Info Centar do 14 časova i u svakom slučaju možete dobiti neku od informacija koja može otvoriti put za neka dalja razmišljanja i mogućnost zapošljenja. Studio.